Ivić nije došao, jedna trećina dima je bila protiv njega. Ja to nisam nikad shvatao, čak sam javno stajao iza toga, rekao sam, ljudi, imamo trenera koji je evropski nivo. Da li je moguće da sad se bunite da vam i to ne odgovara? A mnogima od njih, na kraju sam shvatio, nije odgovarao jer Ivić je bio neviđen radnik. Kod Ivića se treniralo duplo više nego kod drugih trenera, a u Dinamo se pilo duplo više nego u drugim klubovima. Odnosno, bilo je puno igrača koji su imali su dobar status, imali su dobar tretman, imali su novca. I na neki način treninzi su im bili 50% je trening, 50% je ono posle treninga. Tako je bilo. A Ivić to nije dozvoljavao. Ivić i kad je shvatio da ima tu vrstu problema, onda ih je duplo više vremena ostavio na treningu. I onda je, sećam se dobro, često smo razmenjivali, evo Mišljivo nekada sine, vidi, neka izlaze oni, nema problema, neka odu i popiju nekada, ali kada završe moj trening, ma jedva će čekati da idu u kući da spavaju. I tako je bilo.